sjećate li se prije dvije godine bili smo svi ovdje? Šta smo uradili? Dogovorili smo se da podijelimo i opet ne dogovaramo! Znate što ste najbolji? Što smo mi u SDP-u najbolji? Ako pogledate, imamo jedan čošak. Ovdje ima trojica ljudi koji upravljaju sa stotinama miliona, a znate šta imaju? Možda zajedno imaju 90 godina. Divno ustani, molim te, Edison, ustani, divno ustani! Oni znaju, oni će napraviti nove postrojenja, oni će zaposliti naše rudnike. Oni će biti budućnost ove Bosne i Hercegovine o kojoj vi stalno govorite. Napadaju nas. Krivi smo što nije bilo kiše ove godine. Ali krivi smo i zbog toga što hoćemo da im uzmemo nezakonito stečenu imovinu. Uzet ćemo je. Uzet ćemo od toga, nećemo uzeti. Ovo veče je posvećeno našim kandidatima. Njih ćete saslušati. A ja vas pozivam da se dogovorimo. Idemo za našeg Muniba. Idemo za našeg Mirsada, za njega Mirsada, slaviti za sve naše delegate. Idemo, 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 idemo